Zaista moram da najiskrenije kažem da mi je jako prijatno ovde kod vas u radio klubu, jer sam lično mogao da se uvjerim koliko ova deca mnogo toga znaju i već se snalaze kada je reč o ostvarivanju komunikacija, veza i već poznaju svoje uređaje, a kada je reč o radiomaterstvu, radio klub u našem gradu je jako poznat u Srbiji i znamo da ostvaruje dobre rezultate. Pa evo sada da kažemo, kada imate podmladak, kada negujete ovu školu, koji je vaš ovako osnovni zadatak i šta pre svega raditi? U redu, evo, lepo ste rekli u najavi i sami ste videli ovde poslednjih u stvari par godina, a evo konkretno i ove 2017. učestvujemo u akciji sportskog centra, konkretno znači Božićna ili Zimska škola sportova. Međutim, interesantno je, samo radioamaterstvo nije sport, ne bi se moglo reći da je sport. Ima određenih atributa sporta, međutim, ovde konkretno ste imali priliku da vidite danas rad sa decom, sa našim početnicima, sa ovom omladinom. Imali ste priliku da vidite rad tasterom, učenje Morzeo azbuke i konkretno rad na radiostanici, uspostavljanje klasične radioveze u Simplexu. Nemanja Radovanović je odradio preko Morzeo azbuke, ste mogli vidite tačan položaj, znači ruku, tačno držanje tastera, sve su to nijanse koje se moraju učiti i na koje se mora posebno obratiti pažnja. A mali Nikola Mitrović, imali ste priliku da vidite tačno i pravilno održavanje radioveze. Kad kažem tačno i pravilno održavanje veze, veoma je bitno to u radiosaobraćaju, jer u nekim otežanijim uslovima i okolnostima jedna reč ili jedno slovo menja kontekst cele priče, tako da mi njih još sada učimo kako da se oni ponašaju, kako da budu kulturni i kako da uspostavljaju radiovezu najbolje i što bi bilo korisno i za njih i za sagovornika. Ko sa vama zajedno radi ovde u klubu? Ovde sa nama, sa mnom ovde, znači u ovoj zimskoj školi su još dvojica mojih kolega, znači Denković Nikola, inače bivši nastavnik u osnovnoj školi Vukaradžić, i Milan Radovanović, naš radioamater, naš kolega koji, eto, konkretno se bavi repetitorima, antenama, radiovezama, tako da sam rad dece oko konstruktorske sekcije, za to je zadužen Nikola Denković, a za elektroniku i za rad sa radiostanicama je zadužen Milan Radovanović. Ova škola ima svoj kontinuitet. Koliko sam mogao da vidim, Nemanja već druga godina za redom kako dolazi. Tako je. Vaši su planovi verovatno da to nastavite i da radioamateri, odnosno radioamaterstvo u Pirotu živi još mnogo godina. Jeste, u pravu ste. Glavna stvar i svrha i glavna stvar postojanja ove škole i glavna, kažem, preokupacija naša je da, pored onoga što se bavimo i onim vanrednim situacijama i održavanjem i montiranjem antene, održavanjem radioveza, mi moramo da razmišljamo i za budućnost ovog kluba. Dobrodošla nam je ova akcija Sportskog centra Pirot. Ovo neće se zadržati i neće ostati samo na ovih par nedelja, to jest ove dve nedelje. Znači, mi sa ovom decom planiramo da radimo i posle toga. U planu je da obavezno završimo obuku Morzeo azbuke. Jeste da Morzeo azbuka sada više nije toliko popularna, ali se nikad ne zna. Znači, jedan vid komunikacije koji naravno nije više bitna stvar u budućnosti, ali se, kažem, eto, ponavljam tu priču, kažem, nikad se ne zna. Morzeo azbuka je veoma korisna stvar, pogotovo za održavanje radioveza na daljinu. A to je posebno interesantno i karakteristično za radioamatere. Kažem, pored Morzeo azbuke imamo konstruktorsku sekciju, a evo, bitno je sada napomenuti, deca će posle ovog časa sa još dvojicom ovih mojih kolega da odu gore na lokaciji Crni vrh, gore naš repetitor, da vide demontažu i montažu antena. Oni će naravno gledati sve to sa zemlje, a kolege će biti gore na stubu, raditi oko antena, raditi oko repetitora, tako da će, eto da kažem, i pored ovih uslova, da kažem, gde je toplo i pored ovih povoljnih uslova, imati priliku da vide šta radioamateri radi na terenu.